I pozdravili smo se, a bilo smo neko što dneska snima novo video koje što je reakcija na pesmata It Gas na ŽKZS. Kao što ima ova moja nova nova pesma koja što za jedan den dobije 3000 pregledi i je dosta podržana pesmata i kao što znam ova je mnogo podobra od prethodnata, to jest ja malo slušao na početak i zato ne ja slušao do kraja, tu koje ostavio za ova video, za ova reakcija. Tako da, bez mnogo odlakuvanje, pali intro pa možemo provedeme vo reakciju. Idemo, start. Čaj. This video contains fast flashing images. It might cause discomfort and trigger seizures for people with photosynthesis. Okej, ovo je dobro, ovo je dobro. Ovo što stavio ovo na početak, tako da idemo napred. ŽKZS. Ide gas. Ajmo. ŽKZS. 20-20. Rolex Air Max Parifex, sam ide gas, nova pesna youtuber. Aha, sega svećam zašto stavio to na početak. Ali dobro, inače da vi kažem, ova pesna je mnogo, kao mnogo tivka, kao što vidite, evo se imam na 50% i evo možete vidite koliko je glasno, ali neko brat, mnogo mi se glasni, to jest ne glasni, mnogo mi se tivki tvoje te pesni, to brat mora da go središ, mora da praviš, da se poglasni, idemo naprijed. Imam cash brat, trika imam brat, 4 se na pat, petka ide gas. Daily se koj den, 2 godini po red, 1 hater spinaf, sega ti si na red. Ovo je dobro, mada ja nisam hater. I možem da vi kažem teka je mnogo podobra pesma, mislim imam mnogo podobra tekst i mnogo podobri stihovi i je pobrza kao se bliži na rap pesmi. Inače što im sviđa ovo pesma je to što Tomosot ne go voziš, brat. Prošlata pesma bukvalno pola od cenite beja sa Tomosa, sega go nema burs. Ali dobro, aj, nema vesa. Ne se pravi bet, are you mad? Ja sam tvoje tatko, vikaj me dad. Slep si ko bet, fuck you, you're shit. Jako. Rolex Air Max Parifex, sam ide gas, nova pesna na YouTube. Mi se ovo su pari koji je frla što ostavio u edit. Mislim dođe kako je editiral to ga ostavil. Eto, to je cool. Noćni sceni vo grad, to mi se sviđa isto. Kao što gledav vo behind the scenes imaše. I kao vo 4 na sabajdali, to jest na utro, vo 4 na utro izgleda beja snimani pesnite. Ali okej. Idemo dalje. Super sam, imam cash brat, trika imam brat, 4 se na pat, petka ide gas. Daily se koj den, 2 godini po red. Ajde probajme da keep up, ono je super. Eden hater spinaf, sega ti si na red. Ne se pravi bet, are you mad? Ja sam tvoje tatko, vikaj me dad. Slep si ko bet, fuck you, you're shit. Brain disconnect, to jest brain freeze. Što praviš od... Dobro se zabavljamo. Žiko Žika. Jau, mnogo mrzam. Mnogo mrzam koga neko mi smeta na prozor. Eto, sve ti da. Ne znam. Idečki, to je to za ova pesma. Dosta dobra pesma, ali mnogo je kratka, brat. Mislim, minuti 30 sekundi. Si trebalo bar 2-3 minuta da je držiš. Ali... Što je tuka je bolje od prošlata pesma. Kao što rekov, ne mi se sviđa što go nemaš Tomos vo ova pesma. Što nema ni tu jedna scena sa nego, naveče na primjer. Ali nema veze šta je tu je, kao što rekov i pre toga. Tekstot je podobar po kako reperski zvuči, dobar beat. Ali ono što je najlošo je to što teka ti je mnogo tivka pesma. Tako da moraš to da vam popraviš. Da... zvučiš po uvovo, po glasno, da se slušaš po uvovo pesnata i to je to, burac, mislim, nema drugo što se kaže.
Tako da, dečki, tu kad dovoljimo do kraja ovo video, to je bilo to za ovo video, ja se nam tega su dopadna. Ako evo, stavite jedan like, komentar i subscribe i zapratite me na Instagram, kako biste vidjeli Votek su moja cukodnjeven život. Donja crta, migo, donja crta, ADS i donja crta na kraj. Oh yeah. Tako što treba, to je to, sljedećemo na naredno video i pozdrav!